Još jedan put se opraštamo od naših predškolaca kao tradicionalno i priredba će se održati u hali sutra u 18 časova. Učestvuje 7 vaspitno-obrazovnih grupa koje izvode predškolce. To su šiitske grupe dece koji se na taj način tradicionalno obraštaju od nas kao ustanove i priređuju rad o svojim roditeljima tim zajedničkim nastupom koji imaju u hali. Vaspitači njihovi su učestvovali u pripremi programa zajedno sa svojom dečicom i eto tako radujemo se lepom i uspešnom programu. Ovim putem koristim priliku da pozovem sve naše sugrađane da dođu i da uveličaju našu priredbu koja se održava u hali u petak u 18 časova. Svi, i oni koji nemaju decu u predškolskoj ustanovi, također su dobrodošli da podrže naše male predškolce i radujem se zajedničkom viđenju sutra.